Dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo vam pokazati kako napraviti kapu od papira. Evo mene tu snimam. Neiva snimaj. Prvo presavijate papir na pola. Da presavijate još jednom. Vidite, slično se pravi ko brod. Da ovako presavijete. Pa isto ko kad broda ovo. Ovo se treba praviti od novina, veći, ali mi nemamo novine. Zato će ova kapa biti tako mala da mi neće moći stati. Evo vidite. Možete i ovako okrenuti, a možete i ovako. Kako vi želite. I to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!